Evo, javljaju mi iz režije što se kaže da smo uživo, tako da dobar dan svima i dobrodošli. Evo, organizujemo sada po drugi put ove godine Agile Srbija podcast. Dali smo mu naziv Let's Talk About Agile, tako da danas imamo priliku da pričamo o nekim zanimljivim temama. Eto, još jednom dobrodošli svi, dobrodošli moji dragi govornici. Tu su s nama Bojan Spasić, Zoran Vujkov, Marko Majkić i Marko Branković. Dobrodošli, momci. Bolje nas našli. Bolje nas našli. S nekima smo i već pričali ranije, tako da nadam se da vam ovaj format online odgovara. Eto, sad imamo i priliku da ugostimo ljude sa različitih delova sveta. Evo, Zoran nam je negde na plaži i pristao je i pored svega toga da se pridruži. Bojan ima isto na nekoj lepoj destinaciji, tako da ekstra. Danas moram priznati da dosta ljudi onako je bilo zainteresovano za podcast, dosta ljudi se prijavilo. Sad, da li je to zbog vas, verujem da ima i toga što ste svi došli, dosta nas je ovog puta na podcastu, a verujem da je malo i zbog tema o kojima ćemo pričati. Mogu priznati da su malo onako izazovne teme, to je sve to Agile već postoji 20 godina, 10 godina u Srbiji, jel tako, od kada je krenuo negde u Srbiji da se primenjuje, ali negde hoćemo da pričamo o tome dokle smo stigli, dokle smo kao mi društvo stigli sa primjenom Agile-a, mi u Srbiji, kako kompanije trenutno koriste i dokle su one stigle u nekom, ajde da kažem, primjeni takvog načina rada, i da vidimo šta dalje. Kako dalje da usmjerimo tu primjenu, da li smo na dobrom putu ili treba malo kormilo da se okrene. Tako da ja bih možda krenuo sa suštinski pričom o tome kako je zapravo nastalo, zašto je, koji su to bile neke, ajde da kažem, izazovi i muke ljudi koji su razvijali neke, ali tako neka rešenja i proizvode, da zapravo dođu na ideju, ok, ajde da sad spojimo neke korisne prakse, neke korisne okvire, neke korisne tehnike i da napravimo Agile kao koncept. Tako da, Zorane, možemo s tobom da krenemo, eto, odakle zapravo ideja o Agile-u, kako je to sve nastalo, koja je bila tu suština i da li i dalje misliš da ove kompanije prate tu suštinu ili im treba malo usmerenje. Dobro, ništa, pozdravljam sve. Ne znam koliko ljudi znaju, Agile je nastao kao pokušaj software inženjera da poboljšaju svoj život u trenucima krajem 90. i početkom 2000. godina. Znači, jedna od stvari je bila želja da se pronađe bolji način za razvoj softvera, pošto to vreme dominantan način bio takozvani waterfall ili traditional način razvoja softvera. I programeri, to jest software inženjeri, su pokušali da nađu bolji način kako da lakšaju sebi život. I to je bila ultimativna ideja. I kad pogledamo Agile kao neku kulturu, mindset, način razmišljanja koji je definisan, to jest opisan sa 4 vrednosti, definisan s 12 principa, možemo vidjeti da tamo se potenciraju stvari koje su bitne bile, kao što je ljudi, njihova interakcija, to jest timovi, su mnogo važniji nego neki procesi, toolovi koji postoje. Zatim, software koji radi posao, to jest svakodnevno imati software koji radi, koji je funkcionalan, je mnogo važnije nego imati neke dokumentacije, predstavljati neke reporte itd. Mogućnost da odgovorite na promjene koje su u to vreme počele se pojavljuju, zato što je, kako da kažem, industrija počela da poprema zamahe žestoka konkurencija na svim frontovima vezano za IT, je bilo mnogo važnije nego da plate neki plan. I naravno, kolaboracija sa klijentom je bila vrlo bitna u odnosu na, kako da kažem, neki kontrakt koji je postao. To je bila neka ideja, generalno. E sad, 10, 20, to je 20 godina kasnije, ili 10 godina u Srbiji, postoji po meni vrlo, ne znam kako to definiše najbolje, ali ja mislim da trenutno mi se nalazimo u situaciji da se postavlja pitanje šta je Agile generalno, jel? I gde smo zalutali u tom celom putovanju. Pošto jedna stvar koju ćete dobiti u većini timova i većini kompanija jeste da software inženjeri apsolutno su veoma resistant prema Agile generalno. I izuzetno se bune protiv svega toga. A ja kad sam bio software inženjer pre, što bi rekli, ja se često šalim u prošlom veku, onda sam imao opciju waterfall i to je bio to.
pa se u nekom trenutku pojavio Agile kao konkurencija, pa si onda imao opciju jedno ili drugo, a sad taj waterfall se pojavljuje vrlo retko na nekim projektima gde se stvari vrlo jasne ne menjaju, tehnologije poznate, stvari se ponavljaju i tako dalje. I onda ljudi sad postavljaju pitanje da li je moguće da da to je jedna opcija koju mi imamo. Jel? I tipični komentari koji ćete čuti jeste da jedan od prvih komentara koji ćete čuti jeste da Agile preferiraju menadžeri zato što kroz Agile guraju te neke proizvodne deadline i proizvodne neke ciljeve i forsiraju timove i development da ih ostvare. Klasičan primer jeste kad primjenjate Scrum, to su sprintovi, jedan za drugim. Zatim imate feedback tipa da je Agile suviše ceremonijalan, znači da ima puno stvari koje odvajaju developere od samog developmenta i da se stvari koje developer žele da rade zanemaruju u odnosu na te neke ceremonijalne stvari. I treća stvar po meni, jedan od najvećih problema jeste da timovi koji počnu primjenjuju Agile vrlo brzo dođu u stanje da imaju tehnički dug. Odnosno, iz nekog razloga software inženjeri nemaju više, iz kogog razloga nemaju mogućnost da primenjuju, ajde kažem, taj technical excellence ili software engineering ili software craftsmanship, kako god hoćete. A što dolazi znači, do toga, mislim, što dolazi do toga, ono je da kažem možda nerazumijevanje, ne znam kako je vaše iskustvo u praksi. Znači, ako je neko... Dolazi zbog, po meni, jednog krupnog razloga. Jel? Razlog je što su Agile preuzeli neki drugi ljudi koji nisu software inženjeri. Jel? I videli su u njemu opportunity da razvijaju neki biznis. I tu sad imamo neke biznis ljude i neke ljude koji su kroz sam proces sertifikacije koja se pojavila kao jedan od proizvoda celokupne te kulture. By the way, ja nisam protiv sertifikacije, samo da se razumemo, ali tu se pojavio neki ljudi koji su taj proces sertifikacije se pojavili u IT industriji, iako dosta njih ne zna uopšte kako se razvija software, šta je to neko iskustvo. I onda imate te probleme koje sam naveo. A kako je Bojane tvoje iskustvo sa tim, ajde da kažem, tvoje neko viđenje? Ok, sad Zoran objasnio zašto je suštinski nastalo. Kako je negde tvoje viđenje u timovima kojima si ti radio? Da li isto postoje ti izazovi? Da li se opet dešava to što je Zoran pomenuo, neke tri stvari koje ajde, postaju izazovi u samoj primjeni? Sve što je Zoran rekao stoji. S tim što bih samo da nadogradim onu priču prvo vezanu za nastajanje ajde kaže ga pokreta kao takvu te agilne ideje, suštinski je od tada postalo nerazumevanje, ali koje nikako da prevaziđemo i od samog agilnog manifesta kao glavni neprijatelj i glavni protivnik usvajanja toga su viđeni kao menadžeri i biznisi, a zapravo danas nije tako. Jel? Šta zapravo danas znamo? Danas najbolje ikada u istoriji razumemo šta je software development i koje su njegove specifičnosti, šta je new product development i koje su njegove specifičnosti, zahvaljujući radu devsna ovde na Scrum framework i drugih od 99. Ali još pre toga, još od profesora Takeuchi Nonake sa Harvard Business Review člankom The New Product Development Game, New Product Development Game, gde je to viđeno kao potpuno neka druga aktivnost u odnosu na način standardnog vođenja projekata. Jel? Ne možete ovako da radite projekte, da razvijete novi proizvod, jel? Gde software spada u tu kategoriju. A još pre toga, još 70. godine, dr. Winston Royce je isto to napisao u svom delu, pa ga pogrešno razumeli i rekli waterfall is the way. Jel? Mi već 50 godina pokušavamo da istu ideju kažemo, ej ljudi, ne možete software da razvijete na ovaj neki način. I onda se pojavlja Agile, i mi umjesto da shvatimo ideju svih tih autora koji su napisali manifest kao svoj protest iz toga što se radi, mi zapravo kažemo, ok, pogrešno ćemo da razumemo to što ste vi rekli i dalje opet. Moram da se nastavim na ono što je Zoran rekao, kroz taj neki proces sertifikacije da ovlastimo ljude da možda i ne razumeju baš dobro, ali da propagiraju dalje.
te neke ideje, onda kako se zove, dolazimo do situacije da zapravo i nema suštinskog razumevanja. Jako malo u timu ima suštinskog razumevanja zašto se to radi. I dalje bude kao, znaš šta, radit ćemo mi na stari način u mindsetu, ali ćemo koristiti nove termine. Koristit ćemo nove neke načine rada. Koristit će, recimo, rečnik Kenevina, znači software development i new product development se nalaze u tom nekom kompleksnom domenu, sve ostali IT projekti se nalaze u tom nekom komplikovanom i ne nalaze se u istom prostoru. Agile rešava jedan vrlo specifičan problem, jel? Pokušava da mu se pristupi na vrlo jedan pogrešan način. Mm-hmm. Tako da, posle ovog silnog uvoda, ajde, postavim pitanje pa. Htio sam samo da to prokomentarišem, znači ono i pre 10 godina kad je Agile, evo Marko Branković, i kad pričao si mi kad si krenuo ti da pričaš sa kompanijama o tome, mislim ti ja smo pričali o tome nekako, a to vidim da je u svetu tako, ono kao tada u tom trenutku nekako kompanije su bile totalno ono, ajde kažem, odbojne prema tome i nisu uopšte znali o čemu, kako je sad to Agile, o čemu se to radi, ono nekako baš su imali odbojnost, dok sada opet vidimo da sve više se to širi i zapravo dolazimo do toga da svaka industrija, svaka kompanija želi da bude agile i kaže da je agile. Ne znam a opet je pitanje da li zapravo idu u dobrom smjeru ili na koji način onda ih treba, ajde kažem, malo usmeriti da bi jednostavno razumeli suštinu i onda primenili to na najbolji način. Kako ti vidiš na tu situaciju? To i dalje ja. Ne, Marka Branković sam pitao, zato sam s njim pričao o tome. Pazi ovako, ja slušam sada ovu priču i mogu da se složim sa stvarima koje su kolege rekle, ali obzirom da sam ja, kažem, u biznis delu ove priče već 10 godina, moram priznati da su se pomerile stvari dosta od onog trenutka kada smo mi svi ovde počeli da radimo to. Da li smo došli do neke tačke gde smo sada super, gde su kompanije 100% prihvatile sve stvari i tako dalje, ja mislim da to u principu nije ni realno. Znači, postoje različite kompanije, različite vrste, ovde kod nas postoje mnogo drugih nekih dubljih problema, nisu problemi nego izazovi, gde 90% kompanija ovde u Srbiji su outsource kompanije, gde se product owner nalazi negde van tima, tu je oslabljena komunikacija i tako dalje. Ljudi ovde rade nešto, razvijaju nešto, a u principu nemaju konstantnu komunikaciju. Sve su to stvari što je Zoran malo pre rekao iz Agile manifesta i cele priče Agile, gde je jako bitna komunikacija, trenutna razmena informacija i tako dalje. Ali smo se, iz mog nekog viđenja, smo se za 10 godina dosta pomerili od one situacije gde sam ja u principu i počeo da se bavim ovome, jer sam radio u jednoj baš velikoj kompaniji na projektu Katastar Srbije, gde je bilo baš dosta učesnika finansirano od Svetske banke i tako dalje, i to je baš onako bilo onaj pravi waterfall, contracting i sve ono. Ja kada čitam ono Agile manifesto, ja bukvalno osjećam muku, ali onu muku, istinsku muku koju su ti ljudi pisali, jer sam sve te stvari koje pišu u Agile manifestu ja osetio na svojoj koži. Pre, ajde kažem, 2008. 2009. kada sam radio na takvom projektu, a bio sam na poziciji project manager. James Copeland je došao 2009. ovde u Srbiju i držao je kurs. Ja sam bio na toj sertifikaciji Scrum Mastera, a sa druge strane očajan zbog projekta koji je išao tako kao što je išao, i onda sam rekao sebi, ovo je rešenje. I onda smo krenuli u čitavu priču. Mm-hmm. I 10 godina kasnije moram priznati da bar iz moje neke vizure smo se pomerili. Znači, da li postoje svi ovi issue koji su Zoran i Bojan naveli i tako dalje, apsolutno da. Ali ajde da vidimo kako možemo da rešimo te stvari. Da, kako ti Marko Majkić, sad imamo dva Marka, pa
ajde po prezimenu da zovem. Ovaj. Mislim, ovo što vas oslovljavam inače s Marko, ali sad ćemo ovako. Ovaj, kako ti vidiš nove stvari? Ti dosta isto radiš sa timovima ovaj, i pretpostavljam da si isto susreo sa ovim o čemu pričamo. Jel si imao priliku da isto doživiš tako nešto? I još jedno nešto bi ti pitao jeste, ovaj, Zoran je promenio da nastoji u software inženjeringu. Da li si imao možda priliku da kažeš u nekoj dugoj industriji i ovde su lepo to primenili, nešto od Agile-a. Znači, Agile je dosta široko onako stvar, ne svodi se samo na primenjujemo ovaj ili onaj okvir, nego mnogo šire od toga. Ovaj, pa eto, ako možeš to. Da, mislim, kako kažu, slažem se sa svim i da dodam. Politički korektno. Većina nas, čini mi se, ovde, u stvari svi, verovatno smo osetili sve te probleme koje je nosio onaj stari sistem rada u razvoju softvera i nekako smo na svojoj koži osetili te probleme i naravno da nam je bilo onda vrlo lako da prigrlimo nešto što je bolje od toga. I čini mi se da je to jedna pojava koja nas ovde povezuje. Međutim, u poslednjih 10 godina imate sad već ljude, zamislite software inženjere sa 10 godina koji nikad ništa nisu sem Agile-a u bilo kom obliku, da ne ulazimo sad u implementaciju, ali nekog Agile-a videli, koji nikad nisu radili sa waterfallom. I šta će oni da kažu? Onda će oni da vide samo probleme koje je Agile kreirao, koje je Agile pravio. Naravno, nije Agile pravio ništa, ali generalno dosta ima toga kao, nemojte više taj Agile, dosta mi je, desilo mi se to, to, to i to. Sa druge strane, Agile, naročito Scrum, su postali nekako centralna tema u tim nekim dešavanjima. Ne alat, ne sredstvo da se softver razvija na bolji način, gde u centru treba da stoji taj softver i taj proizvod. I treba time da se bavimo. A agilne prakse, agilne metode, frameworci, Scrum, treba da nam budu pomoć da završimo posao. Mm-hmm. I nekako čini mi se da... I tačno je ovo, Zoran, isto što je rekao, dosta se ljudi sve tu pojavilo koji, to nije da kažem nužno loše, ali dosta ljudi se pojavilo van softvera koji ne razumeju, da kažem, taj pain point developera, softver inženjera, koji su nekako iz neke management perspektive nametnuli neka pravila, tako vide vrlo često inženjeri, i ja vrlo često čujem od inženjera, jao, nemoj mi te sastanke više, pa zar mora toliko sastanaka, taj Scrum, svaki čas neki sastanak, da li mora ovo, da li mora ono, ja nemam vremena kad da pišem kod i tako dalje. Tako da čini mi se, postoji nešto što bih ja nazvao regresija u razvoju agilnog. Naravno, nisu svi, većina još uvek shvata, naročito kad im se objasni i kada osete benefite od agilnog načina rada, naročito agilne tehničke prakse, a i sam Scrum, koji je, da kažem, najzastupljeniji. Da, Scrum negde statistika pokazuje sada da, ajde, to je State of Agile objavio, da 58% timova koristi Scrum. Nekako, kako bi ti prokomentarisao to? Da li se ono postavlja da, ok, svi znaju za Scrum i ajde kao to da primenjujemo, ili zapravo, ok, šta su još opcije, koji tu još okviri postoje, možda malo to da prokomentarišemo, i za koje timove onda ste ih, na primjer vi, za kakvu vrstu timova, za kakvu vrstu industrije ste ih vi koristili, jer neko meni se čini, ok, kao mi hoćemo da budemo agilni, ajmo Scrum. Ok, Scrum jeste odličan, ajde kažemo, okvir za određenu vrstu posla, određenu vrstu timova, ali šta još tu se nalazi? Pa, da, mislim, samo da završim ovu priču o regresiji. Dešava se vrlo često da inženjeri, software inženjeri, developeri, programeri, kako god ih zvali, vrlo često čujem u poslednje vreme, poslednjih par godina, nemoj da ja učestvujem na refinementu, na planningu, na ovom onom, daj ti meni samo napiši šta ja treba da uradim, ja da uradim svoj deo posla. A mi smo se nekako, da kažem, odranije uvijek borili da mi učestvujemo, da mi imamo neke super ideje i da se razumemo, još uvijek veliki broj timova i veliki broj ljudi, inženjera želi da učestvuje. Ali, kažem, vrlo mi je interesantno ovaj, da sve češće ljudi
imaju taj stav, daj nemoj više da me, ovaj sastanak, onaj sastanak, pitaš me šta kako, daj ti meni šta treba da uradim i to je to. Da, ali to je jako bitno da adresiramo, zašto je to tako? Zašto Scrum više nije, ne Scrum, nego Agile, bila je tema Agile for developers ili Agile for management? Da li je, zašto je to tako? Zašto misliš da developeri odbacuju to? Ja mislim da je vrlo često Scrum i Agile, da kažem neke prakse, ali najviše to Scrum. Scrum je interesantan zato što postoji neki sistem, postoji ta certifikacija. Relativno ga je lako shvatiti. Mislim, ima tu nekoliko eventa, nekoliko rola, nekoliko artefakta, to je lako shvatiti, lako je početi primenjivati Scrum. Naročito kad zalepite još značkicu da ste master nečega, gde ćeš bolje. I vrlo često ide inicijativa od menadžmenta, ne od developera koji kažu imam taj problem, hajde da vidimo kako da ga rešimo. I onda je negde Scrum, prvenstveno Scrum, viđen kao neko univerzalno rešenje. I kažu, ok, poslaću sad ovih 10 project menadžera na sertifikaciju, oni kad se vrate kod mene u firmu, ja kao neki menadžer, direktor, oni su masteri Scruma, svi problemi će biti rešeni. Naravno da nije tako. I to je, da kažem, ta zavodljiva jednostavnost Scruma. A ono što fali, da kažem, Scrum je ono framework, okvir, a onda, da kažem, moramo da popunimo one praznine razno raznim veštinama, iskustvom i na kraju ono kolaboracijom i zajedno, da kažem, da radimo na tome zajedno sa timom. Tako da to je mislim jedan od problema što se Scrum negde vidi kao lako rešenje za sve probleme. Mislim da veliki deo problema uopšte nije artikulisan od strane organizacije i to prvenstveno od strane timova, od strane inženjera, developera. Da ljudi kaže imamo te i te probleme, ajde da sagledamo kako ćemo da ih rešimo, nego shvataju da management obično shvati da problemi postoje koji god da su iz njihove perspektive i kažu ok, ajde sad ćemo da radimo Scrum pa ćemo da vidimo šta će da bude sa tim, možda ćemo da rešimo, verovatno ćemo da rešimo, ako ne sve, neke probleme. I onda se tu Scrum vidi kao da kažemo silver bullet vrlo često i mislim da to nosi jedan veliki deo problema, sem ovoga, da kažem, što je tu sve više i više ljudi, da kažem, industrija, softverska industrija je u velikoj ekspanziji, uključujući, znači sad tu dolaze razni project menadžeri koji postaju Scrum masteri bez onog agilnog mindseta, sa onim PM mindsetom tradicionalnim, gde sve praktično treba da ide linearno, a nije linearno. Kao što je Bojan rekao, mislim, radim u domenu kompleksnog, ne u domenu, voleli bismo da pomerimo tu domen komplikovano, da sve bude komplikovano ili još bolje jednostavno, ali tamo imamo, da kažem, mnogo jednostavniju situaciju. Mi ovde nemamo predikabilnost, nemamo predvidljivost i to je, da kažem, jedan od velikih problema u mindsetu, onom tradicionalnom koji bi želeo da sve bude linearno, a nije. Šta vi koristite u timovima? Kako je neko vaše trenutno stanje? Ne znam, Zorane, šta ti najviše, kad radiš timovima, kojim okvirom se vodiš? Šta najviše pomaže ljudima? Mislim, pre nego što god to pitam, vratio bi se na ono što je Marko postavio, mislim, kako, mislim, mi smo sad uzneli ovde izazove koji postoje. Odgovor je, kako da kažem, mora postoji odgovor, a to je odgovor da, kako da kažem, ja ne slažem se s Markom, ja mislim da smo otišli totalno u stranputicu s Agileom. Ja ne znam ni jednu kompaniju trenutno s kojoj sam radio, koja je primenjuje Scrum kako bi trebalo. I postoje razne variacije zašto ne primenjuje Scrum. Ili nema Scrum mastera, ili je product owner, kako kažem, nema autoritet ili nije na njihovoj strani i tako dalje. I zanemaruje se jedna stvar koju Scrum po meni ima veliku manjkavost, jeste, jer ako pričamo o Agile software inženjerstvu, zanemaruje se software inženjerstvo, jel? I sad imate, na površinu se pojavljuju nove ideje da se XP vraća na scenu, da se software craftsmanship kao pokret vraća na scenu, kao odgovor, evo vam Agile, vi se bavite njime, menadžeri, a developer će sad se okrenuti sad ovom drugoj stvari, jel? I onda Scrum kao generalno framework, najčešće dobija po nosu, iako, kako kažem, Scrum nije problem s ovim framework, nego on pokazuje šta tu sprečava tim i kompaniju da postanu funkcionalni i bolji i tako dalje. A razlog zašto imamo problem, zato što prvo, to vode ljudi koji su posle dva dana sertifikate, nemaju dovoljno iskustva i znanja da to vode.
kompanije postavljaju ogromno očekivanje tim ljudima da sad odjednom oni mogu da preokrenu organizaciju. Drugo, minimizuje se rola Scrum Mastera kao neko ko je junior, nebitan ili to može svako da radi. Jel? Većina kompanija kreće od Scruma. To je još jedna stvar koja je bitna. Zašto? Zašto Scrum? Postoje i drugi frameworks. Stavas navodi da ste odabili Scrum. Koji je razlog za razvoj Scruma? Mislim, ja poznajem dosta tima koji nemaju jasnu sprint goal uopšte, nego imaju skupinu neke stvari koje rade, koje su tako randomni, kolektovane na neko mesto i onda commitment se pravi na nivou skupa neke funkcionalnosti u trenutku kad najmanje se tome zna što je prvi dan sprinta. U čemu je to razlika u odnosu na Waterfall? Ja stvarno ne razumem. Druga stvar, estimacija kao pokret koji se pojavljuje, znači estimiranje koje nigde ne piše u Scrum frameworku, se pojavilo kao nešto što je obavezno. Ljudi gestimiraju, gađaju se s estimacijama, kako god to radili, danima, poenima, ne znam, bambijima, čemu god. Znači, mi moramo prestati to da radimo, da se okrećemo istorijskim podacima koje imamo i da kroz istorijske podatke gledamo kako tim funkcioniše, koji su to stvari koje ga usporavaju, šta je to što treba da se adresira, da je management treba da rekonačno reaguje, kako management treba da učini život tih ljudi jednostavno. I naravno, tehnički uklanjanje tehničkog duga, primjena softverskih i inženjerskih praksi mora da bude core svega, ne može da bude to ću raditi ako stignem, ne može da bude sprint, feature, sklepaj ga, samo sklepaj ga da bi deliverovao nešto, to ne može da bude tako generalno. Koliko se primenjuju tehničke prakse sada u timu? Nikoliko, jako se malo primenjuju. U outsourcingu naročito je problem, zato što na outsourcingu vi morate da opravdate sve svoje stvari klijentu, imate ogroman problem i opravdanje role Scrum Mastera klijentu, pošto njemu nejasno šta je to, zašto bi sad nekog plaćao i tako dalje. Znači imate sve predispozicije da imate failure i onda najlakše reći je taj Scrum ne valja i najlakše reći mi moramo nešto drugo da uzmemo, a to drugog nema. Ja nemam neku alternativu. Ja sam se šalio sa Markom i sa svima vama, izmislio sam urban framework gde nemate apsolutno ništa, jel? I to je sad moderno. Urban si, ne radiš ništa, nema rola, nema pravila, ono. Družimo se, lepo nam je i tako dalje, jel? Da, da, čak smo rekli, ćemo napravimo jedan podcast da reklamiramo urban framework. Apsolutno. Što samo po sebi pokazuje da ili framework koga birate nije primenjen kako treba ili nije odgovarajući, jel? Ali pošto su svi čuli za Scrum, onda se Scrum primenjuje. Onda se sad pojavljuje mnogo više iskustva vezano za koncept Kanbana kao opcije. Gde ljudi obično pod Kanbanom smatruju, aha, neću Scrum, jer Scrum uvodi role, uvodi nove artefakte, menja stvari, Kanban on kreće od postojećeg stanja. Aha, znači neću imati ništa, uzet ću Kanban. A ne mora ni Scrum Mastera. Da, onda imate među rješenje gde neću ni Kanban, ni Scrum, imam Scrumban, pa ću to da uzmem i tako dalje. To su sve mogući frameworki koje možete primjenjivati, ali da biste primenili to, izvinjavam se, u praksi, prvo morate razumjeti šta je to što želite postignete, to je broj jedan. Jel? Drugo, šta je to što treba da uradite? Ne može, Ken Schreber je rekao, ne možete primjenjati parcijalni Scrum, ili ga primjenjujete kako je definisan, ili ga ne primjenjujete. Nema druga, ako ga ne primjenjujete, to je nešto vaše lokalno. I to je okej, okay, apsolutno, radite šta god mislite, ali nemojte to onda lupati etiketu tipa ovo ne je dobro, ovo ili tako dalje. Moje mišljenje, mi zanemarujemo bitnost software inženjerstva u primjeni Agile u softverskoj industriji. I to zanemarujemo big time. Razlog zašto? Zato što imamo veliki demand za software inženjerima u Srbiji trenutno i u okolini. Imamo dosta novih, mladih, talentovnih ljudi koji nemaju vremena da nauče sve stvari vezane sa software inženjerstvom, nego se ovo baci u vatru. I kao takvi nemaju vremena, nemaju, kako da kažem, ni ljude od autoriteta koji će reći to treba se uraditi tako. I ne možete, pazite, ne možete tim posle 3 meseca da ima tehnički dug. Mislim, kako je to moguće, jel? Ja mislim, stvarno, ono, ja moram postaviti pitanje. To je jedna velika greška, postoji, jel? Kako je moguće? Pa moguće zato što se non stop insistira na nekim deadline-ima, arbitarnim
znači biraju se neki deadline, neki ciljevi i forsira se da se što pre završi neke stvari, što jednostavnije, da se ništa, znači da se ne investira nikako vreme u quality assurance, na primjer, automation, u deployment, u continuous integration, način kako ko brine o tome? Molim? Ko u timu brine o tome? A to je treba bude timska odgovornost. Tim je self-managed ili self-organized. A okay, Scrum Master je osoba koja... Dođe tako menadžer i onda kaže vi morate da uradite to i to. Ko spreča nekog menadžera da ovaj tim može da radi na miru? Nisam sad razumio pitanje, ponovim, molim te. Znači, ono što se dešava, ok, to je timska odgovornost, slažem se za dobar kod i tako dalje i za primjenu inženjerskih praksi i da može da se nešto uredi, sve ovo što si rekao. Ali ono što sam ja čuo da se timovi žale da postoji pritisak od menadžmenta u kompanijama zbog deadline-a, zbog rokova i oni nemaju vremena da da refaktorišu kod, nemaju vremena da razmisle o najboljem mogućem rešenju i tako dalje. Tako je, to je upravo što sam rekao, tu treba se vratiti. Stanite, ako da radimo kako treba. Pa, znači, to kreće od samog menadžmenta. Znači, vrlo često kompanije vode ljudi koji nemaju dovoljno iskustva u vođenju softverske kompanije. Jel? Znači, mislim, outsourcing je drive on strane delivery, ajde da se ne lažemo. Jel? I ako vi radite na projektu koji traje par meseci, postavite se pitanje da li ja investiram u taj projekat inženjerstva koliko treba ili ne. Jel? Ako pravim dugoročne neke projekte, naravno da bi trebao. Jel? Pošto je reč o kako kažem, slatkim parama koje dobijate za svaki rad, i developeri su ti na osnovu kojih outsourcing kompanije žive. Niko drugi nije tu bitan koliko su developeri bitni. Jel? Znači, mislim, Scrum prepoznaje koncept definitional done. Mislim, kad bi krenuli u definitional done po timovima i kad bi poredili sa svim stvarima koje treba raditi u software inženjerstvu, ja nisam siguran koji procenat, ali verovatno bi bio mali od svega toga što treba se raditi timovi rade generalno. Jel? Što znači da mora postoji podrška od developmenta. Znači, ako mi prodajemo software inženjerstvo, mi moramo da jasno definišemo šta je to software development life cycle, šta je to što mi radimo. Jel? A onda sa klijentom da bude pregovori u smislu, ok, ovo da bi sve uradili, mi moramo to da radimo i to toliko košta. Jel? To što sad negdje u nekim situacijama se žrtvuje, pa se onda ljudi posle čupaju kose, zato što im se pojavljaju problemi, kao što su regresije, kao što je nekvalitetan software i tako dalje. Ne može se rešiti tako što radite to na kraju, nego radite to na početku. Bojan, okay. koje je tvoje mišljenje o tehničkim praksama? Kako je tvoje negde viđenje? Mislim, Zoran sad negde mišljenja da suštinski se ne primenjuju timovima. E sad, da li je to zašto postoji taj high demand i zašto možda i mlađi programeri koji dolaze, ono nekako nema niko da radi to sa njima. I ne znam, kako je negde tvoje iskustvo? Ti si radio sa tehničkim timovima, pa... Pa jeste, ne mogu da se ne služim oko svega ovoga. Znači, jedna stvar koju ljudi vrlo često zaboravljaju, da su autori ovog manifesta svi vrhunski stručnici iz ove industrije, maltene, oni su napravili industriju kakva jeste danas. Znači, ono, pomenuo je Zoki Extreme Programming, znači Ken Beck je jedan od potpisnika, tu je svako od slušalaca ko se bavi ovaj software developmentom, makar čuo za Martina Fowlera ili Uncle Bob Martina, znači to, eto, makar toliko, ako ne i za sve ostale ljude koji su toliko doprineli ovde. I onda su oni iz svoje prakse, podrazumevajući da moraš da budeš software inženjer, rekli, ajde da bolje uradimo kad već znaš da budeš software inženjer, jel? Ali je to zapravo bilo i prokletstvo, jel? Jer je onda zanemareno je da se eksplicitno naglasi, stvarno moraš da budeš software inženjer, ali ajde onda sad kako da se bolje organizuješ, evo ti neki frameworki, evo ti principi i tako dalje. Tako da smo otišli totalno na stran puticu. Znači, prva vrednost iz Agile manifesta je individuals and interactions over processes and tools. Pa i sad, znači, mi imamo situaciju, to nisu oni nekadašnji procesi i alati, ali pogledaj sada, znači, kompanijama je najlakše da kupe strukturu, da kupe alat, da kupe proces. I to je ono što mogu da uradi. Znači, mogu da odu da kupe, da naruče, dođu, kaže, evo, treba mi Scrum Master, treba mi Scrum. Evo, tu došlo, neko implementirao, evo, ti je Agile coach, on će da te nauči. Kupi Scrum. Jeste, to toliko košta. Mogu na kilo da ga kupim, za pet timova, evo ti. S druge strane, mogu da kupim alati kroz ljude koji taj alat znaju.
Znači, on, a danas je za ulazak u industriju najniža lestvica ikada. Znači, ono, ne moraš da znaš ništa vezano za softverske i inženjerske prakse, dovoljno je da znaš neki alat ili neki framework, ono kao tipa. Da, pa zato sad ne možeš da sklopiš tim u kome nemaš front-end, back-end tu podelu i tako dalje. I sve ono između nedostaje. I ono što sam malo pre prekinuo rečenicu, kad sam teo da kažem, tamo 2001. je bila glavna nepoznanica i bojazan, management ovo neće hteti. A danas je upravo suprotno. E, znaš šta, developeri ovo neće hteti jer ih tera ne da rade nešto u smislu organizacije, već da se bave software inženjerstvom. Jer ti pokaže da imaš problem u kvalitetu, jer ti pokaže da imaš problem u razumevanju toga što treba da urediš. Znači ono, broj jedan sada, po mom trenutnom iskustvu, odnosno do sadašnjem iskustvu, broj jedan faktor za neuspeh projekata je nedostatak softverskog inženjerstva trenutno, znači kod nas kako stoji stvari. Ono što je bilo dobro, a sve je bilo dobro pre 2001. osim te organizacije i te rapid experimentation podrške, sve to je odbačeno kao staro. Niko se više ne bavi projektovanjem sistema. Niko se, odnosno softvera i tako dalje. Samo kao, e, ajde uđemo pa će iz tima to da izađe. Pa neće izaći ako ljudi ne znaju. Ako znaju, ajde da ga isprojektuju tad u tom trenutku, last responsible moment kad su uzeli da rade, ali mora da se isprojektuje, jel? Mora da se izanalizira. Znači ono, najveći broj problema koji se vrati i od klijenta i korisnika i u vidu tehničkog duga i upravo to što ne znamo šta hoćemo da napravimo, a ušto smo da radimo, mi znamo, eto, igramo se skrama, igramo se nečega, kao imamo story, aj sad ovo da mi sednemo da nešto implementiramo, ja ću to da radim, evo. Nid da, zna ko šta ću ja da radim, nid kako da ja to da radim. Ja. Malo bolje ti mi sednu pa zajedno urade, samo sekunduk. Malo bolje ti mi sednu pa zajedno urade pa kaže, e dobro, ajde mi ćemo to da uradimo, pa malo bolje razumevanje. Ali kako lečiti? Znači ono, realno naučiti ono što meni ume da kažu kao tipa, a ti si stala garda, ti tamo, nije bio je ta neki UML, nešto nekad. Znate, nebitno kakva je notacija, nebitno šta zapisuje, moraš da razumeš šta treba da uradiš, jel? Lečiti edukacijom, lečiti, znači ono, sprečavanjem ove inflacije, gde sad on imaš u timovima i u firmama, ono, najlakše postaneš senior. To je najlakše, jel? A da li si u stanju da išta ono tipa isporučiš u software development prakse, inženjerske prakse, to je sada vrlo diskutabilno. Izvinite, Zok, ja sam ti. Pa ne, samo sam teo da, mislim, apsolutno podržavam sve, samo sam teo da dodam, Marko Branković me pitao, mislim, šta je tu problem, ja sam pomenuo management, zaboravio sam da pomenem Scrum Mastera kao osobu koja radi ne samo sa timom, product ownerom, nego radi sa organizacijom generalno, sa tim svim stvarima. I vi sad imate osobu koja je završila, znači opet, da me pogrešno ne shvatite, završila neki certifikat i on me bačen u vatru i ne zna, nema iskustva rada, zato što da li će dobar developer da krene tim putem diskutabilno. Jel? Obično sad se pojave trend da obično test inženjer krenem tim putem, pošto time može da dokaže da je mnogo vredniji u timu nego što je, što možda u svojoj nekoj roli test inženjera nema dovoljno prilike ili zbog čega god sve. I sad vi imate tu situaciju, da s jedne strane nemate ni menadžer koji može da nauči te ljude, da ih kako da kažem, da istabira kod njih taj profesionalizam, imate Scrum Master koji ne zna kako da istabira te sve stvari. A Scrum Guide kaže tim, Scrum Master je odgovoran za effectiveness, team effectiveness. Team effectiveness ne znači samo da ja deliverujem kvalitetne funkcionalnosti, znači da deliverujem kvalitetna rešenja, znači kvalitet, znači software koji radi. Da to radim na produktivan način u smislu da nemam mnogo waste-a, a jedan od najvećih waste-a su bugovi, regresije i tako dalje. Kako ćete to raditi ako nemate iskustvo u tome? Jel? Ta ideja je po meni jedan od velikih problema za ovo što je Bojan naravno pominjao, znači tu mora da se desi. Mi moramo da pomognemo ljudima koji, pazite, ja sam bio Scrum Master koji imao jednu godinu iskustva, jel? Pola godine i koliko god. Znači mora se dati prilika tim ljudima da nauče te neke stvari, da bi onda u kompanijama menjali. Ne možete vi
Kao što ne možete postati senior inženjer posle 2-3 godine, ne možete postati seniorna rola, što Scrum Master definitivno mora da bude u organizaciji. Tako što će samo završiti neki kurs, pročitati neku knjigu i time ste završili sve. Da, to je suštinski za bilo koju edukaciju, bilo koje nešto što želimo da naučimo. Mi suštinski završimo fakultete, pa ne možemo sutra dan da sednemo i da budemo na tim što ti kažeš kao seniornim pozicijama. Tako negde to je i suštinski okej. Samo treba posmatrati i kao neku ulaznu priču. Znači ti okej, krenuo si, edukuješ se, to ti je prvi step, korak tvoje edukacije i tvog ulaska u tu rolu i onda dalje moraš imati, moraš raditi sa timom, moraš steći to iskustvo, moraš se dalje edukovati. Ne završava se priča tu kada si ti završio diplomu. Tek onda krećeš da učiš i da radiš na sebi i da bi dobio to iskustvo koje je potrebno, da upravo onda podstičeš i ovo što sad pričamo o primjenu tehničkih praksi. Da tako, Scrum Master je osoba koja treba da koučuje ljude, ali tako treba da ih podstakne da budu bolje, ako je tako, ovi se slažete sa mnom. Samo moram ovu repliku. Kaži, replika, dobro, izvini, zaboravim da replika samo da... Poslovnik. U potpunosti si u pravu, kad neko stack night, kaže ga tako, neko inicijalni baseline edukacije što se tiče, onda on, jel te, još uvek ne zna da radi taj posao, mora da nauči da radi sa nekim. Ali to je ono što ti ja sad kažemo ovako je zdravorazumski, jel? Znači, koliko često si imao prilike da vidiš bilo gde, u bilo kojoj firmi, da ono, par godina neki Scrum Master radi sa iskusnim Scrum Masterima da to nauči, jel? Ne da ima svoj tim, nego da radi sa njima da to nauči. Da inženjere koji, eto, su došli sa fakulteta i tako, da rade godinu, dve, tri sa drugim inženjerima, pre nego što ih utrpaju u neki tim i kažu, e, znaš šta, evo ti je Scrum Master, evo ti je ovaj Super Agile i evo ti je ono, tipa ovaj jedan Medior i ovi neki deca što došli s fakulteta i s njima da radite nešto, svi napravite proizvod. Mm-hmm. Znači, to je ono što nas ubija. Znači, to je ono što nas ubija, neprepoznavanje tog znanje ne postoji u ekipi iz koje tražimo. I onda je krivac ko? Onaj zašto si dao pare, a to je Agile, jel? Znači, onaj, negde jedan od glavnih uzroka zašto mi ovako trčimo, ajde kaže ga, sumanut. Gde svi ono, kao kažu, mi radimo Scrum. Što kaže Marko, na puno mesta implementira Scrum kod nas i jeste, postoje mesta gde se to dobro radi, to je istina, ali jako puno ima mesta gde ono se koristi terminologija toga, ali zapravo suština se totalno maši baš na ovaj način. Znači, ono, kao, nisu ljudi imali prilike da nauče. Ono malo pre što si pitao, kako da prevaziđemo to? Da im daš priliku da nauče. Softversko inženjerstvo se uči, mi nemamo profesiju što se toga tiče. Znači, nijednog doktora sa fakulteta nećeš da staviš bez staža, bez ičega da ode. Nikog nećeš u civilnom inženjerstvu, građevini ili kako gde, da ga staviš da te pravi zgradu dok ne prođe te neke staževe, dok ne nauči godinama neke praksi i tehnike koje treba da uradi real life, jel? Mm-hmm. A ovdje hoćeš. Samo jedna rečenica bi dodao na ovo. Marko Majkić mi je jedan trenutku rekao, mislim, i tu se slažem s njim 100%, postoje ogromno očekivanje od kompanije. Kaže, ok, ja ću sad uzmem, ne znam, par hiljada evra, investirat ću jednu osobu, on će proći par sertifikata. Tuf, kad dođe, očekivanje od tebe su da okreneš ovaj svet i da ga napraviš da bude fantastičan. Jel? I što ta osoba nema, pazite, prvi problem je pitanje autoriteta, kredibiliteta. Ako nema, a radite sa nekim, ajde kažem, ljudima koji su već u industriji, kako ta osoba išta može da uradi? Jel? Apropo ovo što je Bojan pominjao. Znači, mora da postoji se i očekivanje od kompanije, da nije samo dovoljno poslati nekog na certifikat, trebamo omogućiti i da ima priliku, i da nauči, i da postane bolji, i da stekne svoj autoritet, kao i software inženjer, isto što pri tome mislim i developer, i tester, sve jedno, jel? Da bude bolje u svemu tom. Mislim da je tu isto jedan ogroman problem. Znači, ono, aha, imam certifikat Scrum Master, kao desetar u vojci, odjednom postaješ nešto bitno, jel? I ti sam misliš da si bitan i onda tup udariš u zid i onda šta, nastaje pakao, jel?
Da, ja bih tu, kad se pominješ certifikat, ja bih tu napravio paralelu. Evo, okay, ja sam išao na certifikaciju za Scrum Mastera i onda svi kao ok, kažu ja sam sad certifikovani Scrum Master. Ali zapravo ako se pogleda, sad ajde da ne pričamo ko daje certifikate i tako dalje. Svi oni imaju nekoliko nivoa upravo te edukacije. I onda imaš nekoliko nivoa samog certifikata. I ti kad završiš, ok, ajde osnovni taj certifikat, to je tebi neko inicijalno osnovno znanje. Kasnije onda ideš na primjer na neki advanced nivo edukacije, da li ideš na certifikaciju ili ti suštinski učiš kroz rad u timu i tako dalje, to ono što je suštinski onda ti daje dalje potrebno iskustvo da onda možeš za par godina kaže ok, ja sad mogu da vodim ovaj tim, znači ja sad imam dovoljno znanja da mogu da pomognem timu na pravi način. I tu bi sad napravio istu paralelu, pričali smo i prošle nedelje kad smo se čuli razlike između Scrum Mastera i Agile Coacha, pa Majkić, ako možeš da malo tu prokomentarišeš kako ti vidiš tu razliku? Nekako moje viđenje, ok, kažeš Scrum Master, znači mi samo radimo Scrum, a šta ako hoćemo da primjenjujemo sad malo Kanban? Mislim, ako možeš eto da to prokomentarišeš. Prva, jedna od rola, da kažem, Scrum Mastera jeste i da koučuje i product ownera i tim i tako dalje. Tu se sad postavlja pitanje šta to tačno znači, šta je coach, šta je mentor, šta je konsultant i tako dalje. Da ne ulazim sad duboko u te teme, vezano za Scrum. Znači, Scrum Master treba da kouče ljude, ali vezano uglavnom za Scrum. Međutim, tu je muka, jer ne radi se to samo o Scrumu. Ne radi se tu samo, da kažem, Scrum je relativno jednostavno, međutim, ima tu gomila drugih problema koji krenu da se javljaju i potpuno se slažem sa ovim da... Uglavnom, mlade Scrum Master, mislim, kako to da nazovem, ljude koji nemaju baš mnogo iskustva, pošli na certifikaciju, baca ih u vatru, a Scrum Master je ta osoba koja treba da se suprotstavi menadžmentu, ukoliko se desi ovaj problem, recimo da ih pritiskaju, da završe nešto, da prave neki workaround, da prave technical debt, da prave nešto što sami timovi kao inženjeri ne osjećaju da je prava stvar. I onda se, da kažem, dešava taj problem. A Scrum Master je taj koji treba da uđe u konflikt, verbalni ili kakav god sa menadžmentom, i da ima argumente pri tom u tom konfliktu da objasni zašto treba da se radi onako kako tim kaže da se radi. Tako da, da kažem, to je samo malo opaske na ovo prethodno. Mm-hmm. Što se tiče coachinga, ima tu sad različitih učenja, različitih škola, ali što se tiče razlike, da kažem, između Scrum Mastera koji između ostalog treba da kouče ljude vezano za Scrum, da im jednostavno objasni da bi oni mogli da prihvate te prakse kao korisne i da vide, da kažem, za sebe i za tim i za organizaciju korist od, da kažem, tih nekih laganih praksi koje imamo u Scrumu. Agile coach je, čini mi se, možda malo širi pojam i čini mi se da tu treba imati, da kažem, nešto više iskustva i šireg iskustva. Agile coach vjerojatno treba da prepozna i probleme koje Scrum ne adresira. Možda Scrum, ne možda, nego sigurno nije rješenje za sve probleme. Treba da ima isto, da kažem, mogućnost da coachuje, da ohrabri ljude za primjenu tehničkih praksi. I ovo je potpuno tačno, ja se ovo potpuno slažem, da su nekako agilne tehničke prakse potpuno stavljene u zapećak, ostavljene inženjerima da ih primenjuju ako imaju vremena, a uglavnom nemaju zato što ih neko pritiska da rade nešto drugo. Zašto gubiš vreme na TDD? Na kraju krajeva, zašto uopšte unit testing? Zašto gubiš vreme na continuous integration? Zašto gubiš vreme na code review? I vjerojatno najosjetljivija tema pored ostalih, zašto vi radite pair programming? Ja sam imao ne jednom više puta slučaj da menadžer dođe i kaže, što vas dvojica sedite za istim računarom? Zar nećete uraditi duplo više ako bude svako radio svoje? Mislim, to su te stvari i Agile coach negdje u odnosu na Scrum Mastera, znači ne pričamo sad o junioru, o nekome koji je bačen onako u vatru i bori se s tim, nego čak i neko koji je iskusniji, da kažem, u užem smislu Scrum Master, znači trebao bi da koučuje i ljude iz tima i product ownera i ljude u organizaciji, da bude negde kako da kažem, ambasador Scruma, ne u smislu da
da propoveda Scrum, nego da objasni, znači i da pokaže, ne samo da objasni, nego da pokaže da te prakse rade. I naravno, mislim da ne pričam već o tome, to je inače posao Scrum Mastera, da se pobrine da Scrum funkcioniše kako treba, a očigledno ne funkcioniše. Mnogo je ove stvari koje je i Zoran pomenuo i koje je Bojan pomenuo, se jednostavno ne primenjuju. Ja se kladim, evo, onako, pogađam, 50% timova sada pitate, daj mi definition of done, nemaju pojma, možda čak ni šta je definition of done. A, rade Scrum. Kažem opet, Agile coach, verovatno malo iz neke više perspektive, ali uključujući i Scrum, treba da ima overview i možda treba da kažem, više da radi na ovaj na setupu, da kažem, celog environmenta, da li je to Scrum, da li je Kanban, znači, da li su to naročito, kažem, agilne tehničke prakse, mm-hmm. extreme programming, ali ne samo extreme programming, znači, koje bi mogle da doprinesu, da kažem, celom boljitku, ne samo tima, da njima olakša i da oni rade ono što zaista veruju da treba inženjerski da se radi, i to isto možemo sad da pričamo koliko sad su inženjerske prakse uopšte odomaćene u timovima, već da jednostavno i na nivou organizacije objasni i pokaže da to tako treba da se radi. Nešto pre nego što krenemo dalje. Meni sam, ne znam jeste gledali Mape Show nekada. Ove dede što sede sa strane i hejtuju sve, kako se, sve što se dešava. Sad mi, kako kažem, apsolutno je okej da adresiramo sve issue, to je sve probleme i sve izazove sa kojima se susrećemo, svi mi u praksi i tako dalje. Ali ovde smo sada od Zorana počeši adresirali to da je to Scrum za management, a nije Scrum za tim. A onda je Bojan adresirao to da inženjerski timovi ne primenjuju inženjerske prakse zato što su mladi i zbog toga što dosta toga ne znaju i da se inženjerske prakse izgubile i tako dalje. Marko je isto pominjao Scrum Mastera kao nekoga i Zoran isto kao neka uloga koja treba da bude senior uloga. Sad mene zanima da wrap-upujemo ovaj prvi deo tako što ćemo da damo ljudima koji nas gledaju rešenje, jel tako? Mora postoji rešenje, ne može sve da bude samo izazov. Izazovi su nešto sa čime se mi suočavamo, ali pošto ste vas trojica najseniorniji agile coachi koje imamo u Srbiji, ja bih prosto očekivao da dobijem neko rešenje. Šta treba firme da rade da bi bile bolje? Na sva ova tri mesta koje smo adresirali. Mislim da smo mi pominjali odgovore, ne bi se baš složio da smo samo bili mapetovci koji sede na balkonu, jel? Mislim da smo prilike odgovarali na ta pitanja generalno. Mislim da se prožimo iz naših odgovora šta to treba da se uradi, jel? Mislim, možemo sad da sumiramo generalno. Mislim, treba, ono što je bitno, treba vratiti Agile tamo gde pripada. To je pripada kad govorimo o software inženjerstvu, pripada software inženjerima i developerima. Mislim, ono treba. Zato je nastao i zato je između ostalog i promovisan i tako dalje. Mislim, to je Bojan pričao sa nasredno ponavljam. Drugo, izbor frameworka. Mislim, ko kaže da je Scrum jedno rešenje za sve probleme, jel? To je isto tako. Mislim, prvo treba vidjeti šta je to što želite da uradite. Razmislite zaista da li vam svaki taj framework donosi rezultate. Svaki taj framework omogućava kompanije da ugradi agile generalnu kulturu, način razmišljanja, ali uvek se treba držati tih principa, zašto to radimo, jel? Zašto imamo kolaboraciju između biznisa i tehnologije, zbog čega, koji je to razlog, ako to nemate, onda se postaje pitanje, a šta je to što mi možemo da imamo, jel? Mislim, pomerili smo rolu, ja se ne bih složio da je agile coach, agile coach je samo plaćenija rola, da se malo našalim, jel? Kad si agile coach, onda dobiješ više love, jel? Ali Scrum Master treba da bude seniorna rola. Jel? Dobre, probio nekako puta, evo ja da ti postavim pitanje. U Srbiji postoji 5000 softverskih kompanija. Dobro. Jel imamo ti 5000 senior Scrum Mastera koje mogu da... Naravno da nemamo, ali kako ti kažem, Bojan ti je pominjao da svi ti ljudi koji dolaze i treba da dolaze, nove snage i tako dalje, moraju imaju kao i za software inženjere, moraju da imaju support od ljudi koji će im pomoći da što pre steknu neko osnovno iskustvo i da ga dalje razvijaju. Jel? Znači,
coaching, agile coach se bavi treniranjem ljudi, mentorisanjem i onda coachingom, promenom načina razmišljanja i tako dalje. Sada ne pričam o tome svemu. Ono što ne može da se dešava, jeste, mislim smo to i pominjali, time što su ljudi, što su po, u te pozicije postavljeni ljudi koji su juniori, koji nemaju autoritet, koji se samo limitiraju na rad sa timom, i to ne samo u timu u smislu rad sa timom svega timu, nego ono, da li je tim srećan, zadovoljan, happiness, to nam je najvažnija stvar, i rešava, ne znam, mi se često šalimo, kuva kafu i ono, piše, bude pisar, bude Jira admin, to mi je omiljeno, jel, kad je neko Jira admin, eto ga, ko će da bude Scrum Master i tako dalje, jel? Mislim, ja sam gore Scrum Master, ono imate dva zadatka, jedan, sve što vas pitaju da pitate tim, drugi, da sebe učinite što pre i relevantnim za tim, što znači da tim sve te stvari rade, jel? Što znači da vi ste coachali taj tim da on to može da rade, jel? I da vaš potreba za vama polako pada, ali potreba za produkt on treba da raste, zato što tim stanju da radi to bolji način i tako dalje. I još jedna stvar koja je bitna, mi moramo da vratimo software craftsmanship ili technical excellence, koji by the way je jedan od bitnih principa, moramo da vratimo kao core. Mi se bavimo software inženjerstvom, ne bavimo se proizvodnjom, poljoprivredom ili čemu god, jel? Bavimo se time, što znači da to mora da bude sastavni deo, jel? Svega. Ok, a samo me zanima to technical excellence, šta je to tačno podrazumeva što jedan developer, to jest jedan tim koji se bavi developno softverskim, šta je to? Technical excellence znači da prvo, znači kad nešto radite, prvo izanalizirate, razumete taj requirement. Drugo, da razmišljate ono što je Bojan pričao, o projektovanju, dizajnu rešenja. Jel? I sprint, gled čuda, sprint planning je mesto gde bi tim trebao o tome da diskutuje. Kako novi requirementi utiču na postojeći dizajn i arhitekturu, kako mi evolviramo taj dizajn, kako ga inkrementalno menjamo, jel? Ako već pričamo o iterativnom i inkrementalnom radu. Zatim, tokom egzekucije, šta je to quality assurance? Kako mi ugrađujemo kvalitet svaki dan? Od standarda, od white box testova, imanje continuous integrationa, primjena, ne znam, code reviewa, čega god, deploymenta, ovih, kako se zove, ugrađujućih okruženja na koje možete proveravati stvari, što pre završavati stvari, što pre dobiti feedback, inkorporirati taj feedback ranije, vodeći računa o tome kako se tim organizuje, ta podela frontend i backend, zašto je ona bitna i tako dalje, tako dalje. A onda ide i dokumentovanje svega. Mislim, ja ne razumem zašto je jednom problem dokumentacije tehničkih rešenja postalo nešto što radimo tako ako stignemo. Gde to piše? Samo time što je Agile rekao da je working software mnogo važnije u comprehensive documentation. Pa mislim, kako ćete vi se ikad osvrnuti na neka rešenja koje imate ako nemate negde to prikazano na neki način. Da li bili UML diagrami, kao što je Bojan pominje, ili na koji god način hoćete, mora da postoje. Drugo, kako pišete testove? Da li su takvi da iz njih možete vidjeti kakav je dizajn? Da li pišete unit testove tako da testirate dizajn, ili vi pišete unit testove samo tako da bi pokrivali neki coverage kakav god? I tako dalje. Znači, software inženjerstvo je nauka. Kao što je nauka i medicina, biti doktor i tako dalje. I to mora da se vrati. I po meni mora se vratiti na mesto gde mu pripada. A da bi to bilo mesto gde mu pripada, mora postoji podrška od menadžmenta, moraju ljudi koji bave se frameworkcima, moraju da shvate, da moraju da znaju o tome. Ne moraju možda budu eksperti u svemu tome, ali moraju da shvate da je to jako bitno. Ili tokom vremena Scrum Master se manje bavi facilitacijom, formingom tima, a počinje se bavi organizacijom i inženjerskim praksama, to je sigurno. No? Eto, to je nešto što ovako, kako kažem, ukratko što mogu da kažem, jel? Sad sam srećan. Samo da dodam nešto. Može, samo na to, naravno, sve što je rekao Zoki, stoji. Ono što se dešava u kompanijama, to je ono, kad dobiju signal da kvalitet pada čim ne premenjuješ bilo koji od zemljiške praksi, je da urade ono što znaju, a to je da kupe, jel? I onda se kupi QA, kupi kvalitet, jel? I stavim ga tamo na kraju procesa, jel? Tako da se bavim ugradnjom kvaliteta na kraju kad je već sve gotovo. E, upravo ovo što je pričao Zoki je zapravo ono esencijalna promjena u odnosu na to. Ugradnja kvaliteta od samog početka i pažljivim planiranjem i pažljivom izradom i requirementa i projektovanjem i tako dalje. Od samog početka. A verifikacija dolazi na kraju, to je neka priča sama za sebe, jel?
inženjerska disciplina. Ono što, evo sad 11. princip, evo sad ćemo da ga pročitam, da ga ne parafraziram, the best architectures, requirements and designs emerge from self-organizing teams. Znači kaže, najbolje arhitekture, requirementi, ja i kaže ga dizajn i projekat, jel? Nekako se pojavljuju to kad čitaš ovo i samo organizacijih timova. Neće to samo da se pojavi. Jel? To je prokletstvo ovog principa je što su ga napisali ljudi kojima je to najprirodnija stvar na svetu, da se time bavi. A mi sada imamo zapravo ljude koji više nisu živjeli u tom kontekstu, ne znaju kako je to trebalo izgledati nekada i sada kažemo, e, znaš šta, to će nekako da se pojavi. Mi radimo kvalitetnije samim tim što smo samo organizacijih timova. Nije baš tako. Znači, velika pažnja treba da se obrati i to što si Ivane ti rekao, kao je dolazi čovjek nov u firmu, šta sad, da se obuči, da se nauči i tako dalje. Veliki je turnover rate u firmama, pa čovjek koji se nauči verovatno će otići u drugu firmu, takav je problem današnjeg tržišta, jel? Ali ovaj, ukoliko nema perspektivu i mogućnost rasta u toj firmi na taj neki način, sva je verovatno će da će i otići. Ali oni koji imaju genijski mindset verovatno i neće. Ja sam došao kad sam slušao Zorana kako priča, ok, znači imamo s jedne strane programeri treba da rade na sebi, treba da primjenjuju te prakse, treba da imaju prostor za učenje i tu treba da im pomogne management i treba da im pomognu Scrum Master ili Agile Coach ili neko. A onda dolazimo do toga da ok, opet ni oni nemaju, ajde ako pričamo Scrum Masteru, ni oni nemaju negde prostora da nekako baci ih u vatru, to smo pominjali. Ajde, vi ste, mislim, svi ste negde prošli i neke edukacije vezano za to i svi ste prošli certifikacije, kakav je bio vaš put? Ok, to je bio jedan korak. Kakav je bio vaš put? Jer suštinski mi očigledno moramo to da adresiramo. Da bi se izvukli iz tog nekog lupa, ok, neko mora da se edukuje dodatno. Kako ste se vi edukovali da bi onda dalje mogli da date prostora ljudima i da podstaknete ljude da onda i se vrate tim nekim praksama, to jest agilnim tehničkim praksama koji ovaj su neophodni za dobar kvalitet i dobar rad. Kakav je bio vaš put negde u samoj? Šta biste, na koji način ste se vi radili na sebi pored toga što ste prošli ovaj neke, da li treninge, da li certifikacije ili, mislim, kako izaći sad iz toga? Neko, čini mi se da smo u tom nekom momentu ovaj, da nekako mora da se to pokrene. Moramo, ok, možda raditi s managementom, mislim. Pa ajde, mislim, pošto sam ja obično prvi i uvijek ono što bi rekli, najuporniji prvi se javim, jel? Evo, ja prvi dižeš ruku. Tako, a i najstariji sam, evo, ja ću da krenem. Ja se upoznao sa Agile 2006. 2007. s Sony Ericssonom, kad su stvari krenule toliko da idu nizbrdo, da su bili potezi očajnika, da nađemo bilo šta drugo, a da ne bude rational unified proces. I onda se pojavio Scrum kao to i mi smo certifikovani, mislim, učeni smo o tome. Naravno, kao i kad sam izašao s fakulteta, kad sam bio najsretniji, najtužniji čovjek na svetu, sretan što sam završio fakultet, a tužan što sam shvatio da nemam pojma ništa, tako i za tim. Jel? Šta je to što sam ja imao privilegiju, što možda drugi nemaju, jeste što sam prvo radio u jednoj produktnoj kompaniji, da nije bilo toliko pritiska managementa, ja sam imao prostora da probam stvari i failovao sam nebrojno puta, mislim, kako da kažem, mnogo više imam fejla na kad gledam ovako na prstima ruke nego što sam uspeo, jel? Ali sam naučio iz svega toga. Drugo, pomoglo mi to što sam znao software inženjerstvo generalno, što sam bio deo te priče i znao sam, razumeo sam u smislu zašto je to tako pravljeno, jel? I imao sam adekvatnu podršku menadžmenta koji je to igrom slučajnosti, da li zato što nisu imali drugu opciju, su podržavali, dali vreme i tako dalje. I sve kompanije kojima sam radio dolazi sa problemima. E, molim te, dođi, pomozi, zato što mi imamo problem, a problem je problem s kvalitetom, biznis se žali na development kako nije pouzdan, nikad ne uradi u vremenu kojom je rekao i tako dalje. I to mi je dao priliku da probam stvari, da shapeujem stvari, da radim stvari, da failujem miserably je bilo, svašta je bilo. Jel? Ali uvek je negde, uvek sam insistirao na tome da smo mi software inženjeri, da moram to da vam bude centar svega. I, znači, vremenom iskustvom sam imao priliku. Naravno, u moje vreme su postojali likovi koje je pominjao Bojan, gde se nije postojao pitanja da ćeš početi sve knjige od Uncle Boba, da ćeš Martina Fowlera bukvalno ono, žvakati svaku njegovu reč, probavati te sve stvari itd. Ulaziti u dubine itd. Ako pitate moju suprugu šta je to što je, možda kaže u našem zajedničkom životu kad sam bio mladi inženjer i tako dalje, da većinu vremena sam provozio neke knjige čitajući nešto i tako dalje.
jel? Što govori dosta o tome. Današnje vreme, nažalost, stvari se menjaju toliko brzo, toliko se brzo očekuje rezultat, da vi očekujete magično, ja šta pićem, puf, i ti to reši. I ljudi, nažalost, svi ti mladi, talentovani ljudi koji dolaze, koji su neophodni našoj industriji, nemaju priliku prvo da nauče od nekog iskusnije, drugo da im kompanija da priliku vremenski. Mi pričamo o godinama, mi ne pričamo o nedeljama primjeni skrama uspešno u određenim timovima. Znači, potrebno je duže vreme, ali pošto je sve tako brzo, pošto su projekti kratki, pošto je klijent hoće odmah, mi pričamo o MVP-ama koji traju, ne znam, rede veličine par sprintova i tako dalje, očekivanja su ogromne. Vi ako tu negde ne iskoristite priliku da se dokažete, a nemate čime da izgledate autoritet, jel? Onda to sve tako pada u vodu. I onda obično bude, ajde dođi kod nas, imamo problem. Onda ja kažem, a šta vam je problem? Pa znaš, mi imamo Scrum Master, ali on je neiskusan. I koliko radi? Pa radi godinu, dve. Pa što je? I onda ja kad pričam s njim, shvatim da on nije imao priliku, nego su ogromno taj teret očekivanja. U moje vreme to nije toliko postojalo, jel? I mi smo imali šanse da probamo razne stvari. Zato što je, kako da kažem, bila drugačija situacija. Drugačija je bila dinamika. Ja sam još uvijek radio nekim projektima koji traju po godinu dana itd. itd. Znači, imali smo više prostora. Više smo se edukovali, grabili smo stvari. Današnje vreme ljudi žele da odmah nauče sve i misle da odmah sve poznaju. Vidimo te agile coacha posle godinu dana iskustva u softverskoj industriji. Kako je to uopšte moguće? Kako može da postoji takva osoba, kao što je senior software inženjer? Imate osobu godinu dve dana i on je već neki coach. Kako? Mislim, na osnovu čega? Kako sebi dajete za pravo takve neke stvari? Tako da, eto, to je neko moje iskustvo, jel? Hvala. A kako, Marko, i jedan i drugi, kako vi vidite na ovo? Pa ćemo, ajde redom, da volio bi da prokomentarišemo. Ajde, Marko, ja sam ajde, pričao. Ja ću, prvi nisam skoro pričao. Pa da, mislim, jednostavno kad dolazite iz softverskog inženjerstva, onda imate razumevanje kako stvari tamo funkcionišu. Slažem se sa Zoranom vezano za ovo ubrzanje, nekako u poslednjih 10, a ja bih rekao i više godina, 15-20 godina, a naročito u poslednjih 10, čini mi se da se stvari ubrzavaju. Jedan od razloga jeste i ekspanzija, da kažem, tehnologija. Mnogo novih tehnologija u poslednje vreme ima, sve se ubrzava, potrebno je mnogo brže da se uče stvari, mnogo brže se izbacuju proizvodi i nekako isto tako onako zavodljivo zvuči dva puta više za duplo kraće vreme. Negde management čuje samo to i onda očekuju isto tako jako brzo, daj, vidi, znači 4 puta brže može to, daj odmah MVP za 2 meseca, za 3 meseca. I da, definitivno je to jedan od problema. Ja sam ušao u Agile i Scrum iz muke. Imali smo veliki problem na projektu koji smo radili u to vreme i nismo se samo organizovali, našli smo sami Scrum, nismo primenili Scrum takav kakav jeste, ali već par nekih praksi za koje smo videli da su jako korisne je pomogao projektu da preživi i čak da doživi relativno brzo svoj produkcioni release. Tako da sam ušao, da kažem, naravno sa nekih mnogo godina inženjerskog iskustva i u to vreme sam ja bio, mi smo zvali to programer, posle developer, sad software inženjer i ko zna kako će se zvati u buduće. I u to neko vreme, mislim, ja se sećam, da bi čovjek bio senior programer, nismo gledali ispod 10 godina iskustva. Tek posle 10 godina iskustva si mogao možda da kažeš da se nazoveš seniorom. Sad to ide mnogo brže i zašto? Mislim, softverska industrija se vrlo brzo širi, ogromna je glad za kadrovima i dešava se inflacija i titula i svega i svačega. To se isto dešava naravno i u okviru Agile, u okviru Scrama, kako se šire softverski timovi, svi hoće isto da budu Agile, da rade Scrum, isto tako raste potreba za Scrum masterima, Agile coachevima i naravno onda se, da kažem, dešava ta inflacija titula. Mislim, na kraju krajeva, mislim, meni je potpuno svejedno da li neko radi Scrum, da li je Agile, da li se zove Agile coach, Scrum master, kako god, ako zna da pomogne i da reši problem, to je to.
Mm-hmm. I to tako me uopšte ne interesuje koliko godina iskustva imaš, da li si, da li se zoveš senior, expert, principal, da li si, ne znam šta, ako si dobar inženjer, a ja znam da, mislim, verovatno svi mi ovde znamo da prepoznamo, vidimo ovaj, kako neko radi, ako si dobar inženjer, znaš dobro da rešiš problem na pravi način, dugoročno, to je to. Okay. Ajde ja da kažem par rečenica, dugo, ja sam na početku ispričao kratko vrlo moju neku priču, ali ja bih hteo da adresiram ovde ovo sve, da wrap-upujem na neki način što smo pričali. Ajde krenemo, moj zaključak je ovde sada da u principu fale seniorni kadrovi na svim nivoima, je li tako? Moje neko razmišljenje da ni jedan, ajde kažemo prvo krenemo od developera, ni jedan development team ne sme da postoji bez nekog čoveka koji u smislu tehničkih praksi i inženjera koji je senior, je li tako? Mora da postoji da bi taj neko preneo znanje na mlađe kolege i tako dalje. Ja potičem isto iz development sveta i dan danas ne bavim se full time developmentom, ali vrlo često sedim i programiram i tako dalje. I vrlo često viđam kod koji su pisale i pisale kolege. I svi znaju za Martin Follera, svi znaju za te neke, ajde kažemo, face, za inženjerske prakse, za design patterne i tako dalje, a vi kada sednete u principu i kada stvarno pogledate taj neki kod, nije okej. Ne koriste se te neke stvari, niti design patterni, niti inženjerske prakse i tako dalje, vrlo često se ne koriste. Onda sam pokušao da vidim zašto je to tako, i to su vrlo često timovi, to je ono što je rekao malo pre Marko, inflacija titula i tako dalje, pošto postoji velika glad na planetarnom nivou, znači ne samo na nivou Srbije i tako dalje, za software inženjerima. I onda oni napreduju titularno vrlo brzo, a po znanju, evo ja da mogu da kažem iz prve ruke, ne. I samim tim nastaje, znači nije samo tehnički dug nastao iz toga, to je bar iz nekog mog iskustva, nije nastao samo zbog toga zato što menadžment vrši pritisak da se izbaci nešto sad i odmah i za dve nedelje i tako dalje. Postoji i ova druga neka priča gde prosto se skupi tim koji nije dovoljno zreo da napiše neki ozbiljan softver i da predvidi neke situacije koje se dešavaju i šta će klijentu pasti na pamet i da naprave interfejse ka svim tim nekim tačkama gde bi mogao softver da se širi, u kom pravcu se širi, onda nastaje tehnički dug. Po meni rešenje za to je da svaki tim koji radi software development mora da ima bar jednog čoveka koji ozbiljno imam ozbiljnog iskustva. E sad, kako to uraditi, to je već drugi problem, jer definitivno na svim nivoima u softverskom inženjerstvu kao disciplini postoji manjak kadrova. Po meni je rešenje učenje i samo učenje, usavršavanje kroz ceo život. To je što se tiče, ajde kažem, development tima. Deo development tima je Scrum Master. Ljudi u principu, evo, pošto se mi bavimo sertifikacijom, kako se zove, za Scrum Mastera, Product Ownera i tako dalje, ljudi obično, pošto imamo podatke o tome, završe Scrum Master kurs ili Product Owner kurs i u većini slučajeva se tu završava priča. Ne znam da li ste znali to, obraćam se ljudima koji nas slušaju i gledaju, da Scrum Alijansa ima vrlo jasan put kako se ljudi obrazuju u Scrumu i u Agile-u i svim nekim, ajde kažem, product ownershipu i Scrum masterstvu, da se izrazim tako i tako dalje. Postoji i Scrum master, pa advanced Scrum master, pa posle toga Scrum practitioner, pa vi morate kao i u PMI-u da imate ne znam koliko sati dokazanog radnog iskustva u koučovanju, to jest radu sa nekim timom i tako dalje i tako dalje. Znači, da bi se došlo do nekog tim kouča, treba vam, ja mislim, 3 do 5 godina da radite u programu Scrum Alijanse sa koučima koji su stariji od vas. Znači, postavlja se pitanje sve više da li je sertifikacija potrebna ili nije.
Ja mislim da jeste potrebna, ali ne samo ta prva, potrebno je da se krene tim nekim putem obrazovanja i potrebno je, jer vama Scrum Alijansa u nekom trenutku dodeli coacha sa kojim vi radite, znači dodeli vam, kako da kažem, nekoga koji je mnogo seniorniji od vas. Evo to znaju ljudi koji rade sa nama, svi trojica ste radili sa nama i tako dalje, gde u nekom trenutku kada se krene tim putem dobija se coach iz Scrum Alijanse koja vas vodi kroz taj put. To je ono što je Marko i što su Zoki malo preadresirali, da je Scrum Master seniorna uloga, ali definitivno mi nemamo toliko seniora ni u Srbiji ni u svetu. Postoji način kako se to vremenom iterativno i inkrementalno povećava znanje nekog čoveka i postoje ljudi koji mogu da pomognu u tome. To je što se tiče Scrum Mastera. Što se tiče product ownera, ista priča, da ne dužim celu priču, a što se tiče managementa, vrlo često agile coachi rade sa managementom i pričamo. Ja sa jedne strane razumem sve ovo što ste vi danas adresirali i mi, to jest i ja sam isto, slažem se sa svim što ste rekli i tako dalje, ali sa druge strane razumem biznis probleme zato što sam u kontaktu bukvalno svaki dan sa managementom firmi sa kojima sarađujemo. I u smislu developmenta, razvoja softvera, i u smislu Scruma, Agilea i tako dalje. Tako da svi ovi neki issue postoje koje smo adresirali, ali je pitanje koje su rešenje. Ovo je neko moje razmišljenje, da je rešenje kontinualna edukacija na svim nivoima. Nekako mi se čini kako godine prolaze da je znanje postalo površno u svim stvarima. Ja sam čak jednom, možda ne bi trebao ovo da pričam, ali ja sam svog mentora sa fakulteta pre recimo jedno 5-6 godina kontaktirao, jer su nam dolazili developeri koji jednostavno ne znaju neke prakse bez koje ja recimo nisam mogao da položim ispite, principe programiranja i tako dalje. I onda sam ja zvao svog profesora i seli smo na kafu posle nekog vremena i tako dalje, i ja ga pitam: profesore, šta se dešava, zašto sada studenti sa fakulteta koji dolaze na razgovor za posao ne znaju ono što sam ja morao da znam pre 15 godina kad sam završio fakultet? Zašto ne znaju design patterne, zašto ne znaju šta je jednostruko spregnuta lista, dvospruko spregnuta lista, kako se ona alocira u memoriji, koje su to strukture podataka koje direktno pristupamo u istom trenutku i tako dalje. To se više ne zna, ne uči se, a jako je bitno. Tako da po meni je rešenje cele ove situacije da ljudi prosto jednostavno shvate da je kontinualna edukacija svih, znači i nas i developera i Scrum Mastera i product ownera i managementa i tako dalje, jedino rešenje za sve ove neke izazove koje smo ovde naveli večeras. Ne znam da li se slažem sam. Bojane, ja još nisam rekao, pa bi da se složim. Da, da. U suštini, da, slažem se. Evo samo ću za početak da dam citat iz John Wicka. He is a man of focus, commitment and sheer will. Jel? Tako da, suštinski, to je ono što je potrebno za ovaj posao. Ne za agile coacha, nego generalno za ovu industriju. Jel? Znači, svi ovde koji sedimo, dobro Ivane, ti si malo mlađi, ali svi ovi ostali smo sa tipa bar 20 godina iskustva u industriji. Tako da to je nešto što nije niko od jednog od nas prošla godina, ja verujem, da se nije nadogradio značajno u odnosu na prethodnu. I to je bilo puno grešaka, je bilo puno udaraca u zid i tako dalje, ali moraš hrabro tako da pristupiš i stalno da radiš. Jedna od osnovnih vrednosti u extreme programmingu je courage. Od pre nekoliko godina je Scrum ubacio courage kao osnovnu svoju vrednost. To je nešto što jako puno nedostaje danas u development timovima. Skoro je bio neki, radio sam nebitno neki meetup i bilo je pitanje zašto ljudi ne rade testing, i dobijem odgovor kao: pa ne da nam menadžer ni ne da pišem test zato što kao nije plaćeno. Čovječe, znači da li hirurgu neko da kaže nemoj da ušiješ pacijenta, pa zar bi on to uradio, jel? Znači, ti etički te stvari moraš da uradiš. Znači, u softverskom inženjerstvu mi sada, ja mislim da imamo
najveću odgovornost, jer su naše, ajde kaži, greške, naše greške su i najskuplje i najviše žrtava ljudskih mogu da naprave. Jel? Znači, kad uporediš sa bilo kojom industrijom, jer mogu jako brzo da urade puno pogrešnih stvari u jedinici vremena. Jel? A mi opet s druge strane imamo najnižu lestvicu za taj kvalitet, što kažemo. Ja sve ove koji sad nas slušaju, evo, obraćam se direktno, molim vas, nemojte dozvoliti da vam ne daju da uradite ono što vam jeste ovaj posao etički, jel te? Tako je. Jasno. Imamo neka pitanja na ovaj match aboutu, ljudi su postavili pitanja, pa ajde samo da adresiramo neke od njih. Jedno pitanje, pričali smo dosta o Scrum Master roli, pričali smo o tome, ok, kako da se neko edukuje, šta sve treba da radi, da li je to seniorska rola, juniorska rola, mislim da je sasvim jasno, svi smo se negdje usaglasili kako zapravo Scrum Master treba da funkcioniše, kakva to osoba treba da bude i koliko iskustva on mora da ima da bi mogao da pomogne timu i da podstakne tim da bude bolji. Pitanje glasi budućnost Scrum Master role. Kako vi vidite na to? Mislim, bukvalno kako će izgledati ona u nekom narednom periodu ako se neko stvari ne promene. Nekako, čini mi se, pominjali smo da dosta je onako malo zapostavljeno. Zoran je i pominjao neke pošalice na tu rolu, pa ja svakako bih voleo da i ovako razgovorima i ima drugih ljudi koji pričaju o ovim stvarima i da nekako podstaknemo sve ljude da stvarno se uloži da se uloži vrijeme i znanje u tu rolu koja dosta može doprinese timu. A kako vi vidite na tu rolu negde za par godina ona? Zorane, možeš, ti si dosta pominjala. Ja. Opet ti, da je ovako u krug nekako, ja vas gledam, ti si mi prvi s desnom. Pa gledam vezano blisko sa Scrum frameworkom, jel? Kako se Scrum framework bude razvijao dalje, tako se ta rola razvije. Činjenica jeste da svi ti izraze koji smo pojeli, da se sad ne ponavljam dalje, utiču da se postavlja ogroman znak pitanja oko te role. Jel? A jedna od, jedna od bitnih stvari zašto se pominje, zato što ljudi ne mogu da svrstaju tu rolu u neki tradicionalni, kako da kažem, prikaz generalno neke organizacije koja se bavila s otvorom ili se bavila nekom vremenu. Jel? I zato imate klasično pitanje team lead versus Scrum Master, koja je razlika, zašto jedan, zašto drugi itd. Jel? A, kažem, koliko bude Scrum, bude uspešno primenljiv i iz mog iskustva uspešan Scrum team u odnosu neuspešan Scrum team, mada je to jako, ovako kažem, rastegljiv termin, se ogleda u većini slučajeva u uspešnosti rada Scrum Mastera. Jel? Koliko Scrum Master uspe da pomogne tom timu da bude efikasniji, efektivniji u svemu tome što rade. Jel? I, mislim, zadnji update Scrum Guide jasno je rekao da je Scrum Master accountable za team effectiveness. To je vrlo više nego nedvosmisleno jedna od bitnih stvari koje se to desila. Jel? Ono što mene brine je što ljudi smatruju dalje ta rola ono usput. Pa onda kao, može svaku timu da radi, pa malo ću da šerujem tu rolu sa nekim drugim rolama, pa onda će biti da bude product owner Scrum Master, pa će ne znam da bude ovaj, pa će da bude onaj, pa onda ajde koja najmanje ovde impact ima, neko ko ni ne zna software inženjerstva, pa njega ćemo, pa će on malo tu da se bavi facilitacijom, sad se ne ponavljam cijelu tu priču. Mm-hmm. Isto sa tim pitanjem išlo bi drugo pitanje, koja je career path za Scrum Mastera, i onda moj odgovor nema ga, mislim ti si Scrum Master kao seniorna rola, mislim odatle, kako da kažem. Sigurno nije safe a practitioner, da samo se razumio, ali se malo našalim što bi rekli. Jel? Pošto safe je jedan od poznatih frameworka koji dosta kompanija preferira, zato što ima dosta veze sa nekim, ajde kažem, načinom rada koji oni imaju establiran, ali ne delujem da se tu mnogo stvari menja. Jel? Tako da, da se vratim na tvoje pitanje, mislim, kako se bude Scrum framework primjenjivao i koliko bude i dalje podržavan i dalje korišten, tako će ta rola biti bitna. Ako bude išlo u pravcu kome je sad krenulo, nisam siguran koliko će uopšte Scrum preživjeti celu tu priču. Jel? To je neko moje mišljenje. Okay, Marko, Majkić. Ja. da, ovo malo onako mračno zvuči, ali ima istine u tome.
Ja kažem opet, ljudi su se nekako uhvatili skrama kao nečega što će da im spase, što će da im reši problem, što će da im spasi kompaniju i tako dalje. Kao znači za rešenje za sve probleme. Ali pritom, što je kontradikcija, ne žele da, uglavnom, ne svi, ali uglavnom ne žele mnogo da ulože u tu rolu Scrum Mastera. Dobro, znači, ne žele ni mnogo da se menjaju, mislim, kompanije. Ako ulože dovoljno u Scrum Mastera, Scrum Master, jeli, on je change agent, on bi trebalo i da pokrene to na pravi način i promene i u timu i u organizaciji. Ako imate veliku organizaciju sa, da kažem, community of practice, Scrum Master, Agile coach-eva i tako dalje, oni će da pokrenu, da kažem, te promene nabolje, znači za dobro organizacije. Naravno, niko baš nije volja nešto da se menja ako zaista nije uveren da treba da se menja, i promene su teške, promene bole. Ali Scrum Master bi trebao da bude nosilac tih promena. Upravo je ovo i povezano sa onim kao junior Scrum Master, daj da uzem nekog malo da ga platim, a ako ne moram baš, ne bi ni da ga platim, nego ajde neka neko iz tima usput radi ovo što je Zoran pričao. I ono što je Marko rekao, kontinuirana edukacija, da, ali mislim isto tako da je potrebna kontinuirana podrška tim junior Scrum Masterim, znači od strane nas, od strane ljudi koji imaju nešto više iskustva, koji imaju možda negde više autoriteta, da kažem, kada je management u pitanju. Ja nemam, nikad nisam imao problem da kažem managementu, to ne može tako da se radi. Znači to, ja nisam imao taj problem, i naravno da objasnim zbog čega i kako bi trebalo nešto da se radi. Na kraju krajeva, ne moram da budemo u pravu, ali hajde da pokušamo da vidimo kako će to da ispadne. Mm-hmm. Nisam imao nikad problem da ukažem na probleme. Junior Scrum Masteri nemaju self-confidence, nemaju dovoljno autoriteta ni prema timu, i tim je isto vrlo često težak za hendlovanje. Vrlo često ćete čuti primjedbe na od strane tima, na Scrum, na neke ceremonije, evente i tako dalje, najčešće. Isto tako, nema autoriteta prema menadžmentu. I onda je, da kažem, tu problem. I, da kažem, zaista, da kažem, sem kontinuirane edukacije, rekao bih i kontinuirana podrška ljudima, da imaju koga da pitaju, ako ništa drugo, da se posavetuju sa nekim, da porazgovaraju. Možda neće dobiti odgovore na pitanja, zato što ako niste u materiji, u timu, u problemima, možete da date samo savjet i neke ideje koje će možda pomoći, koje će možda otključati neke nove ideje kod tih Scrum Mastera kojima je zaista stalo i do tima i do organizacije i do proizvoda, i da kažem na taj način, da kažem, možemo vjerojatno da im pomognemo. Mm-hmm. Bojane? Važna stvar je da je Scrum Master zapravo rola, kao što smo rekli, znači uloga, ne pozicija, tipa radno mesto u firmi. Ja. To je neki veliki, ajde kaže ga, nesaglasje, tražem srpsku reč, vezano mm-hmm. za čitavu situaciju, gde ono, kao što reče Doki, koji je moj karijer pat. Znači, ne postoji, jel te, to definisano, ne bi smelo da postoji definisano u sistematizaciji kao radno mesto. To je uloga koju mogu da igraju ljudi koji imaju te sposobnosti. Mm-hmm. Koje su te sposobnosti, zavisi od konteksta, naravno, ali puno toga što su ispričali i Zoki i Marko, znači ono, sve ulazi u to. Neću da širim više, yes. Da su dovoljno rekli. Marko, apsolutno slažem sa momcima što su rekli, tako da ne bi sada širio priču. Jasno. Ok, da, to je to ono što smo pričali baš o tome, Scrum Master, da li je to rola ili pozicija. I baš smo i prošle, pred dve nedelje kad smo imali podcast, pričali o tome, i onda dolazimo do toga, ok, mi kao tim, jel tako, ako trenutno primenjamo Scrum kao neki određeni okvir koji nam dobro pomaže i dobro radi, a ok, onda možda hoćemo nešto drugo da pokušamo, šta onda radi Scrum Master koji je na poziciji, mislim, jer onda on kao ne treba više da bude tu. Okay, ne, to je osoba koja dobro radi, dobro se bavi procesima, dobro gleda kako da može da pomogne ljudima, kako da koučuje ljude, kako da trenira ljude. I svakako je to onda osoba koja može i primjenom, pa i tehničkih praksi, može dosta da doprinese timu na neki način. Tako da, složio bi se da sa tim, da veliko je pitanje zašto je
pozicija, a ne rola. Ok, imamo još neka pitanja, mada mislim da smo dosta tih stvari pominjali. Suštinski prošle sat i po vremena, toliko smo se dogovorili, toliko ljudi i negde su videli da će ovo da traje. Moje negde viđenje, svakako ono što smo i pričali prošle nedelje kad smo se dogovarali, jeste da, dosta tema smo pokrili, o dosta stvari smo pričali. Mogli bismo verovatno da pričamo o ovome, o svakoj od ovih tema još dugo, dugo. Pričali smo, evo, čisto malo i da napravim neki, ajde kažem, siže šta smo sve, o čemu smo sve pričali. Znači, dotakli smo se u startu, jel tako, zašto je nastao Agile, koje su to bile muke da onda dođe do kreiranja tog agilnog načina rada i koje su onda to sve prakse i tehnike koje su se koristili u agilnim timovima. Pričali smo dosta o Scrumu, da li je to jedino rešenje, to je zašto baš njega sve više ljudi koristi, a nekako jeste poenta da se onda svako u svom timu vidi, ok, da li mu je to rešenje, šta još može pored toga da primenjuje i zašto tehničke prakse koje su suštinski veoma, veoma bitne za kvalitet i za kreiranje našeg proizvoda, zašto se sve manje koristi. Doveli smo onda do toga da je edukacija ta koja je bitna, da je Scrum Master kao rola dosta bitna, da je management treba da podstakne ljude da uče i da jednostavno učenje, praksa i rad na sebi, nadam se, eto, dovešće do toga da se u narednih 10 godina usmerimo u boljem smeru. Ne kažem da sad je ovo loše, svakako mislim da ima napretka i dosta kompanija, moje negde viđenje, primenjuje to, da svakom treba malo pomoći, zato i postoje Agile Coach i zato postoje Scrum Masteri, ali nadam se da će za 10 godina kad se budemo opet možda ovako pričali, da ćemo nešto što smo sad pominjali, da će se ispraviti te neki izazovi, a da ćemo dobre prakse svakako nastaviti. Ne znam, jel neko ima nešto da doda za, što se kaže, za dnevnik? Kontinualna edukacija na svim nivoima i samo edukacija. Tako, to je to. Ja bih hteo samo da ubacim jedan citat od Harringtona Emersona, ali zapravo ću probati da ga prevedem on the fly, pa oprostite ukoliko ne zvuči baš u skladu sa srpskim. Kaže, što se tiče metoda ili ti praksi, jel postoji na milioni njih, ali principa postoji samo nekoliko, jel čovjek koji shvati dobro principe može da izabere i da napravi sobstvene metode, a oni koji ignorišu principe i pokušavaju da primene različite metode, vrlo, vrlo često će završiti problem. Tako da to bi bilo otprilike moja poruka i za kraj, koje se oslanje na ovo što je Marko bio pričao malo pre i sve ovo što smo pričali mi i za inženjerstvo i za ovo, samo principi i osnove, to ako vam je jasno, lako ćete nadograditi sve ostalo. Dobro. Pošto svi citiramo nekoga, evo ja ću citiram Manka Boba koji kaže jedini način da radite nešto brzo, da radite kako treba, jel? To samo po sebi govori dosta o svemu tome. I dodao bi još, nadam, sledeći put ćemo se vidjeti uživo, a ne online. Slažem se. A dobro, tad ćeš ti morati se vratiti na te plaže, tako da. Ili da dođe u misiji. Imaće više sede kose, to je sigurno. Nećeš, vidiš da se ovde svi ljudi nešto posedili, a ti se i dalje ne daš. Možda ćete biti moji gosti na plaži, nikad se ne zna, jel? Moguće. Dobro, ništa, hvala. Ostao nam je Marko na kraju, njemu nisi dobro. Ja jesam, nego ne znam da li, možda nije spremio citat kao što ste mi spremio. Ja ću kratko da citiram Nike, just do it. Eto. Tako da, hvala Marko, hvala Bojane, hvala Zorane, a nadam se da ćemo opet i da se čujemo i da pričamo i hvala svima koji su nas pratili, kasno je, tako da ajmo lepo svi da nastavimo sa svojim porodičnim obavezama, hvala što ste naslušali i nadam se to da se čujemo uskoro. Vidimo se. Zdravo. Zdravo.